Pazi, ko mi reći. Čelik, ovo je. Hajde, Čelik. Hajde. Ovo je krepo, čovječ. Ajde, hap. A, kako je prvo se odužio? Ovdje nisi ni pisu skupi. Taman da zbaci ti si stajal tu. Ajde, molim. Tipaj malo manje. Aha, staj dobro. Svi mi se odmah i vodu. Ne, to je stabilno, nisam zadovoljno. Ono je mnogo bolje. Ovo je bolje. Ono samo kad nikneš strele, ona padne. To je. Moram da ga vladaš. Dva puta jer su se ljudi izbavili. Treba mi. Evo sad da napuniš. Evo sad, sad pa je napunite. Ne, pa vrać bit će ja. Što budu ulazi, što budu ulazi svoje. Ne bude suče. Ima sad dva da boli. Ostavi da tu ja za namjerno. Tu kad doći u dovoljno. Ješ. Neću ja došli gledam najviše da vidim. A ne da trčim još da budem čelebno. Nešto mi bulme ne ođe. Uvijek penzioner, taj stolici. Ne. Možda je ja drugi put da onih stolici pa neću da gledam. Ajmo, momci. Evo, može. Niću ovdje sve da ti samo. Ti si mi u krpu. Vaše su da radi. Evo što je zaoblizu. Dobro je. Kad se ustane onda kide dalje. Pa napolj, ja bih dva put napolj ima tu. Daj dva put napolj. Pa mogu li ja dio odjel? Pa ja sam dva put tamo napolj pa sam... To je tamo. A kad mogu. Ovo je crta. Čelek! Nema ko. Pojde! Što su moj? Ono je tvoj tam. Nema veze s njim. Što ti ne izbačio? Pa dok sam krenuo, borio se palo pijevo, ali borio se s pijevom. Opet širi. Ko? Ti, evo. Šta, gdje ti dići tamo tići? Paša se evo, paša je za... Kamo će ti otići? Pašu sad. Dobar Kiko. Njega blizu. Sada ga režim sad ja ovdje čuvam pivo. Hajde, bojte se! Čelek! Niko nas ne valja. Sad ne valja, idi s onim strane. Dobar je, Ladovinom ovdje. Beri Robert, kako? Ovdje ovuda. Tu sam. Hajde! Ajde, sam joj, pašao gdje, drage. Kako je? Deraj! Deraj upo, deraj! Pa deraj, ja ovo ko medve samo ovako. Deraj, ovo se to tvoj igroj. Ovako medve samo. Ej, ne smije da se garodi. Evo brašo. Mnogo ima vode, ne dođe. Nije to mnogo Ti ne da vode. trčiš. Pa ne mogu se... A Dragan je kriv, Dragan nije tu da vas paša. Gdje je Dragan? Ne, ovo sad zalepljeno, brate. Pasa si svoji. Sada zavke štopi, ne idem kunjaka nikog. Baš sam griz. Čije to što? Ovo meso, a? Ajde. Možete to da vidim. Ajde. Radi to je. Ko je pos? Neki spasilac. Još? Čelek! Čelek, ruči! Čelek! Svi promašili. Svi su promašili. Pa šta čekate, šta nekako? Pa ću pašeni su. Sam ja kada mi paši sad. Dobro, radoj se, brzo si u krugu. Šta se vodi? Može!
Sad treba da ga ti isticamo skroz. To Kićo! Daj po njega! Slobodno! Sad će me uvatio. Neće! Ajo! Moj si gotov! Reci! Opet se sviđa. Uzimaj ti tvoj štop! Uzimaj ti! Ajde! Ugodio pa ne da padne. Ajde! Koji ti je moj tamo? Svi su tamo. Tu si! Gdje je Dragan da spašava to? Hajde! Ne mogu. Pa ne mogu, jedan mora doći. Ja sam spašao rezervu. Nema rezerve. Kako da nema? Ali je paša napario. Mogu ja i da kradem ljudi. Ispravljaš stav. Ajde! Ajde, Dragan da spašava. Namero, sad ne uredi, vi ste ne uredi. Niko neće vidjeti. Znaš ti po tim gostima što? Ti čuo čini tu? Pa šta? O, evo ga.